Dule! Dobro. Ajde bre, doći će gazda Miki da pregleda, mi smo, ajde, pobriši ovdje ljudi. Ja sam obrisao sve deterđentom, sredio. Kod nas nema da umane. Pokupili smo pikavce i tako. Znači sve ovo. Su tu moji istureni. Evo gazda da pregledaš da li je ovo ok ili nije. Kontrol. Evo, da vam kažem. Znači sve je oribano. Omakni se da vidi gazda. Evo, umri se molim. Izvoli, pogledaj. Dole smo bacili slamu u fekalije, da se ne vide fekalije. Da im ne smrdi. Stavili smo teglu da se bacaju pikavci. Muškarci tu i ne, ali žene, sve pikavci su po dasci i to je katastrofa. Ljudi, evo, od kako smo došli, već se bolji bio nije. Svaka. Hvala. Evo da vidiš ženski. Ajde. Kontrol. Pogledaš. Evo. Pogledaj. Da vidimo to. Pogledaj kako ženski već izgleda. Molim da vidim. Uđi i pogledaj. Uđi slobodno. Evo. Pogledaj slamu tamo i to ok. Svaka čast. Tegla. Svaka čast, tegla za... Good, toalet papiri, sveća, ne daj Bože da ne stav. Ljudi, da ti kažem. Čekamo, tu nikad nema struje. Nije sad ovo neko ogovane i tužakanje. Ovo je ženski WC, ovo je muški. Daleko čisti i pedantnije muški WC od ženskog. To je bilo brdo pikavaca, sve sam rukama pokupio i bacio. Vidi onaj tamo ostatak, vidi zadnji deo, mora da ima neko se napeo malo. Gdje ne? Da? Ne, tu. Taj zid.